Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da ispitamo tok i da skiciramo grafik ove funkcije y jednako x na treći kroz x na kvadrat minus 1. Prva stvar koju radimo je domen, odnosno ispitujemo da li ova funkcija definisana za sve vrednosti. E sada, kada nam je dato da odredimo domen u ovim funkcijama gde nam se javlja razlomak, mi uvek gledamo da li ovo dole što se nalazi ispod razlomka nekad jednako nuli, pošto mi ne smemo da dobijemo situaciju da imamo ovako razlomak kada je dole nula. Drugim rečima, imat ćemo situaciju da je x na kvadrat minus 1 takvo da mora da bude različito od nule, odnosno da x na kvadrat mora bude različito od 1, dakle ovo minus 1 kad prebacimo sa druge strane dobije se 1, odnosno x mora bude različito od plus minus koren iz 1, što je zapravo 1. Dakle, x ne sme da bude ni plus ni minus 1. Dakle, domen naše funkcije će biti takav da možemo da uzmemo sve vrednosti iz kupa realnih brojeva, osim da uzmemo jedinicu i minus jedinicu. Druga tačka je parnost i neparnost. Ajde, samo stavit ćemo ovako parnost. Sad kad ispitujemo parnost i neparnost, uvek ćemo tražiti da vidimo čemu je jednako f od minus x. Drugim rečima, kad mi imamo ovu našu funkciju gde su x-ovi, svuda ćemo umjesto tih x-ova ubacivati minus x pa da vidimo šta će se dobije. Dakle, ako gledamo ovu originalnu našu funkciju, imat ćemo ovako minus x u zagradi, zatvorena zagrada pa sve to na treći, otvorena zagrada minus x pa sve to na kvadrat i minus 1. To je dalje jednako minus x na treći, to je zapravo minus x na treći, dakle bez ove zagrade. A kad imamo minus x pa sve to na kvadrat, to je isto kao x na kvadrat i minus 1. Sad mi možemo ovaj minus da izbacimo ovde ispred razlomačke crte i dobit ćemo da je to minus x na treći kroz x na kvadrat minus 1, odnosno ovaj minus prepišemo, a ovo ovde je ništa drugo do naša početna funkcija, odnosno f od x. E sad kad mi imamo situaciju da pođemo od f od minus x i dobijemo da je to minus f od x, sledi da je funkcija neparna. E sad, dobra stvar kada dobijete da je funkcija parna ili neparna je da ne morate da uzimate i da posmatrate funkciju na... E sad, dobra stvar kod toga kad vidite da je funkcija parna ili neparna je da nema potrebe da posmatrate funkciju na celom domenu, nego samo uzmemo jedan deo. Dakle, ja ću tu celu funkciju, s obzirom da je funkcija neparna, posmatrati od nule do plus beskonačnosti, pošto mi imamo domen, dakle, od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti, minus ove dve tačke što smo našli. Pa sad ne moram na celoj toj realnoj polupravoj da gledam, nego ću gledati od nula do plus beskonačno. Jer bukvalno će grafik biti isti sa druge strane od minus beskonačno do nule. Naravno, izbacujemo ove tačke koje nisu u domenu. Treća stvar je da nađemo asimptote. Prvo da nađemo, recimo, da li postoji vertikalna asimptota. Dakle, kad tražimo vertikalnu asimptotu, onda nama limes teži nekom konačnom broju. Dakle, uzet ćemo da limes teži. Ovaj naš domen koji smo ovde imali, pa sad i kad ga posmatramo u pozitivnom delu, možemo da kažemo da će naš domen biti od 0 do 1, unija od 1 do plus beskonačno. Dakle, ispitivat ćemo oko jedinice kakvo je ponašanje tačke oko tog konačnog broja. Sad ne može da teži jedinici x, jer to nije definisano, nego će težiti nekom broju koji je malo veći od jedinice. Ja ću stavim ovako 1 plus od naše ove funkcije x na treći kroz x na kvadrat minus 1. I čemu je to jednako? Pa sad kad imate neki malo veći broj od jedinice, pa ga dignete na treći, opet se dobije nešto kao jedinica. A dole imamo neki broj koji je, da kažemo, malo veći od jedinice, pa ga kvadriramo, dobije se takođe malo veći broj od jedinice. Ajde, to ću da napišem, znači dobije se kao jedinica plus nešto malo više. I od toga trebamo da oduzmemo ovu minus jedinicu. Odnosno, drugim rečima,
dobije se situacija da imamo jedan kroz ova jedinica i minus jedinica se poništa, dole imamo e, to je nešto što teži nuli, kao da smo dobili nešto da je 1 kroz 0, a to je zapravo plus beskonačno. Dakle, dobili smo kad x teži 1 plus, da y teži plus beskonačnosti i to nam je, dakle, vertikalna asimptota. X jednako 1 će biti vertikalna asimptota, jer kad imate da limes teži nekom konačnom broju, a dobijate da je rezultat plus ili minus beskonačno, onda u toj tački vertikalna asimptota. Također ćemo nađemo ponašanje naše funkcije za sve brojeve koji su malo manji od 1, pošto 1 nije definisano, recimo 0,99 ili tako nešto. I opet, neki broj koji je jako blizu jedinice, ali malo manji od 1 kada ga dignemo na treći, pa bit će skoro blizu jedinice. Ja tu pišem da jedinica jako baš nije, zato što gornji deo razlomka nas baš i ne zanima. Nas zanima ovaj donji da vidimo šta će dole da se pojavi. Imamo neki broj koji je malo manji od 1, pa ga kvadriramo, pa dobit će se neki broj koji je nešto manji od 1, dobit će se, ne znam, 0,999 ili tako nešto, i od toga treba se oduzme jedinica. Znači, ovo je neki broj koji je manji od 1. Mi ga zapisujemo tako. E sad, to je jednako 1 kroz, opet poništimo ovu jedinicu i minus jedinicu, dole minus epsilon. Odnosno, to je 1 kroz 0, ali ta 0 nije baš 0, nego je neki negativan broj, minus 0 zarez nešto. Tako da, kad imamo nešto oblika 1 kroz 0, to teži plus beskonačnosti, a zbog ovog minusa teži će minus beskonačnosti. I dobili smo, dakle, tu asimptotu. Ajmo da nađemo horizontalnu asimptotu. Horizontalnu asimptotu ćemo naći tako kad ispitamo čemu teži, šta se dobije kad x teži plus beskonačnosti. Od x na treći kroz x na kvadrat minus 1. I sad ovde, kad dobijemo ovako zadatak, da teži plus beskonačnosti, jedna od ideja za rešavanje je da sve ovde što vidite u razlomku delite sa x-om na najveći stepen. X na najveći stepen je ovde x na treći, dakle sve živo ovde delimo sa x na treći, dakle bit će x na treći kroz x na treći, kroz x na kvadrat kroz x na treći, minus 1 kroz x na treći, odnosno dobija se da je to limes kada x teži plus beskonačnosti, x na treći kroz x na treći, to može da se skrati, ostane 1 kroz 1, a 1 kroz 1 je jedinica, kroz ovde skratim x na kvadrat i x na treći, dole će ostati x gore 1, znači imat ćemo 1 kroz x minus, a ovde će biti 1 kroz x na treći. To je sada dalje jednako 1 kroz ovo 1 kroz x, a kad ovo teži beskonačnosti, dakle dobijat ćemo oblik neki 1 kroz beskonačno, 1 kroz beskonačno je 0, dakle ovde pišemo 0 minus, takođe kad imamo 1 kroz x na treći, a znamo da x teži beskonačnosti, to će bukvalno biti 1 kroz beskonačno na treći, a 1 kroz beskonačno na treći isto što 1 kroz beskonačno, a 1 kroz beskonačno je 0. Dakle imamo nešto 1 kroz 0 minus 0, odnosno to je da kažemo 1 kroz 0, a to je beskonačno, plus ili minus sad, i nije toliko bitno u ovom slučaju, bitno je da nećemo imati horizontalnu asimptotu. E sad, ako mi nemamo horizontalnu asimptotu, to znači da ćemo imati kosu asimptotu. Kosa asimptota se nalazi u obliku y jednako kx plus n. To k nalazimo tako što nađemo limes, kada x teži plus beskonačnosti, od f od x kroz x, odnosno to je dalje jednako, dakle, lime sam sad zaboravio prepišen, kada x teži plus beskonačnosti, f od x to x na treći kroz x na kvadrat minus 1, pa to delimo sa x, a to x mogu napišem kao x kroz 1, množim spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, dakle, dobit ćemo da je to lime kada x teži plus beskonačnosti od x na treći kroz x množim sa x na kvadrat minus 1. X kad pomnožim sa x na kvadrat, dobit će se x na treći i x kad množim sa minus 1 bit će minus x. I rekli smo kad dobijemo limes da nađemo ovakvog oblika, delimo i gore i dole sa x na najveći stepen, u ovom slučaju x na treći, dakle bit će x na treći kroz x na treći, x na treći kroz x na treći, minus x kroz x na treći, odnosno to će dalje biti jednako limes kad x teži plus beskonačnosti, ali sam ga ružno napisao, gore će ostati jedinica, znači ovde je ovako plus beskonačnost,
a dole isto ovdje ostaje jedinica, a ovo ovdje teži nuli, pa dobijamo bukvalno da je to sada oblika 1 kroz 1, odnosno to je jednako jedinici, dakle dobili smo da je k jednako 1. Sad je potrebno nađemo n, n računamo po formuli, n je jednako limes kada n teži plus beskonačnosti od f od x minus k puta x. A k smo našli da je jednako jedinici, tako da umjesto k može se napiše jedinica ili ništa se ne piše. Dakle, to je jednako limes kada x teži plus beskonačnosti, ne znam zašto sam ovdje n napisao, od f od x nam je x na treći kroz x na kvadrat minus 1 i minus x. To minus x ću napisati kao x kroz 1 i proširivat ću ga sa x na kvadrat minus 1 da ih dovedemo na zajednički. To je dalje jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti, x na treći kroz x na kvadrat minus 1 minus, a ovo sada množimo, x puta x na kvadrat to je x na treći, x puta minus 1 to je minus x, pa kroz x na kvadrat minus 1. Sad možemo da ih spojimo, da dovedemo sve na istu razlomačku crtu. I šta ćemo dobiti? Dakle, imat ćemo gore x na treći, dole x na kvadrat minus 1. E sad, zbog ovog minusa, ovima će se menjati znak. Znači, ovom se menja znak i ovom se menja znak, pa će to biti minus x na treći plus x. I to je dalje jednako, ova dva možemo poništimo. I dobit će se da je to limes kada x teži plus beskonačnosti od x kroz x na kvadrat minus 1, delimo sa x-om na najveći stepen, u ovom slučaju je to x na kvadrat, dakle bit će x kroz x na kvadrat, a dole imamo x na kvadrat kroz x na kvadrat, minus 1 kroz x na kvadrat, i imat ćemo da je to limes kada x teži plus beskonačnosti od 1 kroz x, kada skratimo, ovdje će ostati 1 i ostaći 1 kroz x na kvadrat. Ovo će težiti nuli i ovo ovdje će težiti nuli, pošto ako ubacite x da teži plus beskonačnosti, dobijat će se razlomci oblika 1 kroz beskonačno, 1 kroz beskonačno je nula. Dakle, mi dobijemo da taj limes zapravo teži nuli kroz 1 minus 0, odnosno to je 0 kroz 1, a 0 kroz 1 je jednako nuli. Dakle, dobili smo da je n jednako nuli i naša kos asimptota, koja ima opšti oblik kx plus n, će imati opšti oblik, ajde napisat ću ovdje kx plus n, odnosno to će biti jednako k jednako 1, nema potrebe, pišem tu jedinicu, pisat ću samo x plus n, n je 0, nema potrebe, ni to se piše. Dakle, dobili smo da y jednako x kosa asimptota. I sad polako možemo da krenemo da crtamo naš grafik. Za sada mi ćemo raditi, dakle, samo u ovim pozitivnim delovima, pošto rekli smo da ćemo da ograničimo naše posmatranje s obzirom da je neparna funkcija od 0 do plus beskonačno. Rekli smo da imamo u jedinici za početak vertikalnu asimptotu i sad šta je još bilo kroz zadatak da smo našli. Da, ovo je bila vertikalna asimptota i imamo kosu asimptotu y jednako x, znači recimo ajde u jedinici će biti jedinica, to će recimo izgledati ovako. Tu je kos asimptota, to y jednako x, ajde napisat ću ovdje. I to je za sada od zadatka što smo dobili. Onda smo dobili ovdje, što se tiče limesa, limes kada teži malo većem broju od jedinice, da teži plus beskonačnosti, a malo manjem broju od jedinice kad je da teži minus beskonačnosti. Znači, kad je x malo veće od jedinice, recimo ovdje, ono će težiti ka plus beskonačnosti vrednost te funkcije y. A kad je malo manje od 1, recimo ovdje, ono će težiti minus beskonačnosti, znači bit će ovdje. I kada imamo da x teži plus beskonačnosti, ovdje kad smo kobajagi tražili horizontalnu asimptotu, dobili smo da y teži plus beskonačnosti, znači kad je po x plus beskonačno, ovdje je po x plus beskonačno, onda je po y plus beskonačno, znači ta dva kada spojimo, trebalo bi se dobije ovdje. Dakle, grafik će otprilike nekako izgledati, ići će odavde pa dovde u ovom jednom delu, u drugom će ići
najverovatnije dolu negativnosti, vidjet ćemo. Treća stvar koju ćemo da radimo u ovom zadatku su nule i znak. Nule i znak. Kad je ova naša funkcija jednaka nuli? Dakle, mi tražimo kad je y jednako nuli, a y nam je x na treći kroz x na kvadrat minus 1. Pa to bi bilo jednako kada umjesto y stavimo nulu. Znači, kad imamo da x na treći kroz x na kvadrat minus 1 jednako nuli, odnosno kada je samo x na treći jednako nuli, pošto bukvalno pomnožimo celoj načinu sa x na kvadrat minus 1, izgubi nam se ovdje razlomak, a x na treći je jednako nuli, možemo da izvodimo treći koren iz toga, kada je x jednako trećem korenu iz nula, je treći koren iz nula je nula. Dakle, mi dobijamo neku tačku n koja po x ima koordinatu 0 i po y ima koordinatu 0 i to je 0 naše funkcije. Dakle, ova tačka ovdje je 0 naše funkcije. Sad je potrebno da nađemo i znak naše funkcije. Sad kada se traži znak funkcije, ovako crtamo tablicu. Rekli smo da ćemo posmatrati od 0 do plus beskonačnosti. Znači imamo od 0 do plus beskonačnosti i uvek ubacujete u svim ovim narednim tačkama koje budemo radili, sad radimo treću tačku, treću tačka, četvrta, peta, svuda unutar tablice ubacujete vrednosti nule koje ste našli i ubacujete vrednosti domena funkcije. Mi smo našli nulu u nuli pa smo ovdje ubacili nulu i imamo vezano za domen da nije definisano u jedinici, naravno ovamo imamo plus beskonačno, to i ne mora se piše, ali napisati ovdje plus beskonačno. I šta imamo od funkcije? Imamo ovu gore x na treći, a dole imamo x na kvadrat minus 1. X na treći je takva funkcija da ako je x pozitivno, da je on uvek pozitivno. Znači bilo koji pozitivan prvo stavite umjesto ovog x na treći, umjesto x i ovaj dignete na treći, uvek će biti pozitivno. Što se tiče ove funkcije x na kvadrat minus 1, mi možemo to i da rešimo sa strane. Dakle, x na kvadrat minus 1 je jednako nuli. To će biti jednako nuli kad x na kvadrat jednako 1, odnosno x će biti jednako plus minus koren iz 1, x će biti jednako plus minus 1. Dakle, to je kvadratna funkcija, za nju crtamo ovako kvadratnu parabolu, ona će se smejati zato što je ovdje znak kod x na kvadrat pozitivan. Dakle, ovdje imamo minus 1 plus 1 i između minus 1 i plus 1 je negativna, a u svim ostalim slučajevima je pozitivna, naravno ovdje po sredini je 0. Dakle, bukvalno dobijemo da je od 0 do 1 negativna, a da je od jedinice do plus beskonačnosti pozitivna, jer bukvalno ovako nekako će izgledati taj deo kvadratne parabole. Odnosno, kakva je sad naša ovdje funkcija? Ovo možda i nije trebalo se crta. Dakle, naša funkcija je takva, plus i minus da je minus, plus i plus da je plus. Znači funkcija će biti negativna za x element od 0 do 1 i bit će pozitivna, odnosno veća od 0 za x element od 1 do plus beskonačno. Dobro, ajmo sada da nađemo prvi izvod. Četvrta tačka, prvi izvod, odnosno monotonosti ekstremne vrednosti. Dakle, tražimo prvi izvod te funkcije, to je kao da nađemo izvod od x na treći kroz x na kvadrat minus 1. Tražimo ovdje izvod količnika, znači to će biti izvod od x na treći, izvod od x na treći je 3x na kvadrat puta izvod od, prepišemo parno samo x na kvadrat minus 1, pa onda imamo minus x na treći prepišemo, a tražimo izvod od x na kvadrat minus 1. Izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od minus 1 je 0, ništa ne pišemo, a dole ovo kvadriramo. I to je sada dalje jednako, ajmo ovo lepo da izmnožimo, znači imamo 3x na kvadrat puta x na kvadrat, to je 3x na četvrti, i 3x na kvadrat množimo sa minus 1, to je minus 3x na kvadrat, i ovdje ćemo imati minus x na treći kad množimo sa 2x, to će biti 2x na četvrti, a dole ćemo imati x na kvadrat minus 1, pa sve to na kvadrat, odnosno to je dalje jednako. Ova dva možemo da oduzmemo jedan od drugog. 3x na četvrti minus 2x na četvrti, to je x na četvrti, i minus 3x na kvadrat, a dole imamo x na kvadrat minus 1, pa na kvadrat.
to je dalje jednako x na kvadrat. Izvučemo ispred zagrade, u zagradi ostane x na kvadrat minus 3 i dolijemo x na kvadrat minus 1 pa sve to na kvadrat. Tražimo nule ovog prvog izvoda. Znači, on, prvi izvod će biti jednak nuli kad ovi gornji delovi budu jednaki nuli. Znači, prva mogućnost je da ovo x na kvadrat bude jednako nuli. To će se desiti kada je x jednako nuli. A druga mogućnost je da ovo x na kvadrat minus 3 jednako nuli. To će se desiti kada je x na kvadrat jednako 3, odnosno x jednako plus minus koren iz 3. Mi ćemo posmatrati samo pozitivno rešenje ovde. I opet moramo nacrtamo tablicu. Što se tiče tablice, u njoj nema potrebe da ubacujemo ovo x na kvadrat jer je to uvek pozitivno. I nema potrebe da ubacujem i ovo ovde što je na kvadrat jer je to uvek pozitivno. Dakle, nešto što uvek pozitivno nema potrebe da ubacujete u vašoj tablici da mu ispitujete znak. On je uvek pozitivan, a mi hoćemo da mu ispitujemo znak gluposti. E, sad, opet kao što smo rekli, ovde uzimamo i kao tačke, biramo tačke koje su nule prvog izvoda i biramo tačke koje ne pripadaju domenu. Znači, ovde imamo da su nule, nula je naša nula, jedinica je po domenu takva da ne pripada skupu rešenja i imamo plus koren iz 3. Rekli smo da ove negativne brojeve nećemo da gledamo i gore prepišemo samo ovo x na kvadrat minus 3. Opet to x na kvadrat minus 3, to je kvadratna parabola, ima korene u minus koren iz 3 plus koren iz 3 i sve što se nalazi između ta dva broja je negativno, a van toga je pozitivno. Dakle, mi ovdje imamo situaciju da je od nule do plus koren iz 3 ona negativna, a od koren iz 3 pa do plus beskonačno je pozitivna. Drugim rečima, naš ovaj prvi izvod je isto takav, bit će negativan, negativan, pozitivan. Drugim rečima, naša funkcija će biti takva da ovde opada, opada, raste. E sad, ovde u jedinici nije definisano, a ovde gde vidite ovako da opada pa raste, u toj tački će nam biti u ovom slučaju minimum. I dobijamo dakle minimum da će biti u tački koja ima koordinatu po x koren iz 3, a po y ne znamo kolika je, ali naći ćemo dakle koliko je y, ako u ovoj našoj originalnoj funkciji umjesto x stavljamo koren iz 3, znači bit će koren iz 3 na treći kroz koren iz 3 na kvadrat minus 1. Koren iz 3 na treći to je 3 koren iz 3, a dole koren iz 3 na kvadrat je 3 pa minus 1, znači to je 3 korena iz 3 kroz 2. E sad ovo 3 kroz 2, to je puta, a ovo koren iz 3 je približno 1,73, sad to kad se izmnoži, ajde, ovako odokativno možda će biti 2,60, na primjer. Znači, nemojte me držite za jezik, ali otprilike toliko, ali mi ćemo ovdje da napišemo kao 3 koren iz 3 kroz 2. I sad taj minimum koji smo dobili možemo da ucrtamo na naš grafik. Znači, dobijamo 1 koren iz 3, to je negde oko 1,73 kad budete crtali, a ovde će biti kao 2,60, recimo ovde negde da je to 2,60 na grafiku, rekli smo 3 polovine koren iz 3. Znači, naša funkcija će imati minimum ovde, na primjer. Dobra, sad da vidimo da li još nešto treba, da li smo nešto propustili da uradimo. Da, možete da napišete funkcija opada, dakle, y opada za x element od 0 do 1, unija od 1 do koren iz 3, a raste za x element od koren iz 3 do plus beskonačno. Dobro, sad imamo petu tačku, to je drugi izvod. Ajmo za početak da prepišemo ovaj prvi izvod što smo dobili. Dakle, ja sam dobio prvi izvod da je x na kvadrat što množi x na kvadrat minus 3 kroz x na kvadrat minus 1 pa sve to na kvadrat. Ja ću to sad lepo da raspišem, ovo da izmnožim da bismo ovaj što bolje dobili
rezultat da možemo da tražimo drugi izvod. Znači, množimo x na kvadrat, to je x na četvrti. Nije dobro kad imate ovako gore proizvod da se traži izvod, bude teško. X na kvadrat puta minus 3, to je minus 3x na kvadrat, a dole ovo isto mogu ja raspišem po formuli za kvadrat binoma, dobilo bi se da je to x na četvrti minus 2x na kvadrat plus 1, pa recimo tražimo izvod iz toga. Znači, drugi izvod se dobije tako što tražimo izvod prvog izvoda. I šta imamo gore? Gore imamo, tražimo izvod od x na četvrti, to je 4x na treći, tražimo izvod od minus 3x na kvadrat, to je minus 6x, i to množimo s ovim dole. Sad ja ću uzimati ovaj rezultat tog donjeg, dakle x na kvadrat minus 1, pa sve to na kvadrat, minus, sad od ovog donjeg tražimo izvod, to će biti 4x na treći minus 4x puta ovaj gornji, gornji je x na četvrti minus 3x na kvadrat, i dole imamo, prepisat ćemo u ovom prvobitnom obliku da je to x na kvadrat minus 1 na kvadrat, pa na kvadrat, to će biti na četvrti. I to je sada dalje jednako. Sada da vidimo šta sve ovde može zajedničko da se izvlači iz ova dva. Možemo zajednički da izvučemo 2x. U zagradi će ostati 2x na kvadrat minus 3. Ako se ne varam, pa ovde će nam ostati, dobro, ovo samo prepišemo x na kvadrat minus 1, pa sve to na kvadrat minus. Iz ova dva druga možemo da izvučemo zajedničko 4x, znači iz ova dva izvlačimo 4x. U zagradi će ostati x na kvadrat minus 1. I iz ovog drugog možemo da izvučemo recimo x na kvadrat, a u zagradi će ostati x na kvadrat minus 3. Dole imamo x na kvadrat minus 1, pa na četvrti. To je sada dalje jednako. Sad opet gledamo da vidimo šta možemo da izvučemo iz ova oba. Možemo da izvučemo ovo x na kvadrat minus 1 i jedno ovo x na kvadrat minus 1. I možemo da izvučemo 2x odavde i 2x odavde. Sad iz ovo 4x kad izvučem 2x ostaće samo dvojka, a u ovoj prvoj će ostati, dakle, 2x na kvadrat minus 3 i ostaće x na kvadrat minus 1 minus, a u drugoj će ostati ovako 2x na kvadrat što množi x na kvadrat minus 3. Kroz x na kvadrat minus 1 pa na četvrti, možemo skratimo ovo i ovo na četvrti, ovde će ostati da je to na treći, to je dalje jednako. E sad ovde nam ostane 2x, a ovo sve množimo, dakle množimo 2x na kvadrat i x na kvadrat, to je 2x na četvrti, pa množimo onda 2x na kvadrat sa minus 1, to je minus 2x na kvadrat, pa množimo minus 3 sa x na kvadrat, to je minus 3x na kvadrat, pa množimo minus 3 minus 1, to je plus 3, i onda množimo ovo minus 2x na kvadrat sa x na kvadrat, to je minus 2x na četvrti, i plus minus 2x na kvadrat puta minus 3, to je plus 6x na kvadrat, kroz, a dole imamo x na kvadrat minus 1, pa na treći. To je sada dalje jednako. 2x prepišemo, ovde poništimo 2x na četvrti minus 2x na četvrti, imamo 6x na kvadrat i minus 3x na kvadrat, to je 3x na kvadrat, i minus 2x na kvadrat, to je samo x na kvadrat, dakle ostaće ovde x na kvadrat i ovde plus 3, a dole imamo x na kvadrat minus 1 pa na treći. I kada je to jednako nuli, dakle potrebno je da vidimo kada je drugi izvod jednak nuli, pa jednak je nuli kad su ovi gornji članovi jednaki nuli, ili je ovaj jednak nuli, znači ili je 2x jednako nuli, ili x na kvadrat plus 3 jednako nuli. Ovo će uvek biti veće od nule, nikad neće biti jednako nuli, tako da to izostavljamo, jer kad kvadrate neki broj uvek je pozitivan, pa mu još dodate trojku, takođe uvek pozitivan. A ovo 2x na kvadrat jednako nuli, to je isto kao i da smo napisali da x jednako nuli, dakle kad podelimo jednačinu sa 2. Dobili smo nulu drugog izvoda i opet sada crtamo tablicu. Opet u toj tablici ubacujemo samo one stvari koje utiču na znak. Što se tiče ovih stvari, ubacujemo nulu, jer
je ona 0,2 izvoda, ubacujemo jedinicu jer ta jedinica se nalazi u domenu i ubacujemo plus beskonačnost. I od ovih svih stvari ubacujemo samo 2x, jer ovo ovdje x na kvadrat plus 3 je uvek veće od nule i ovo dole x na kvadrat minus 1, pa na, u stvari o, ne, ovo nije. Morat ćemo da ubacimo i ovo, znači ubacit ćemo x i ubacit ćemo ovo x na kvadrat minus 1 na treći. To x na kvadrat minus 1 na treći se ponaša kao i x na kvadrat minus 1. Nebitno. E sad, ovo 2x, odnosno x, je uvek pozitivno na ovom delu. A kako se ponaša ovo x na kvadrat minus 1? Pa rekli smo u ovim prethodnim tačkama da je od 0 do jedinice negativno, a od jedinice do plus beskonačnosti pozitivno. Drugim rečima, drugi izvod će biti ovde negativan, ovde pozitivan, odnosno funkcija će biti takva da će biti konkavna od 0 do jedinice, a konveksna od jedinice do plus beskonačnosti. I to je to što se tiče ovog našeg zadatka, bukvalno ostalo je samo da ucrtamo naš grafik funkcije. Dakle, dobili smo da je funkcija od 0 do jedinice negativna i konkavna, dakle ići će ovako, a dobili smo da je od jedinice pozitivna, opada, konveksna, opada do minimuma, a zatim ovako nastavlja da raste i dalje konveksna. Jer mi smo ovdje ucrtali pozitivan deo našeg rešenja od 0 do plus beskonačnosti, a sad hoćemo da ucrtamo negativnosti, pošto je naša funkcija bila neparna, sad ćemo da ucrtamo ovaj drugi deo, dakle ovdje stavimo minus 1, asimptota ista i sve radimo isto da bude simetrično u odnosu na koordinatni početak. Znači, ako je ovo išlo ovako, sad nastavljamo tako isto da ide simetrično ovde. Isto ako je ovde bilo funkcija konveksna, ovde stavljamo da bude konkavna i također da ima taj neki maksimum kao što je ovdje imala minimum. I u suštini to je to što se tiče ove funkcije. Vidite, ovdje samo možete i da dodate ove stvari, ja sam pisao za pozitivne vrednosti, vi možete ovdje i da dopisujete za negativne, s tim što će tu da se obrće. Znači ovdje će biti manje od nule, od nule do jedinice i od minus beskonačnosti do minus 1, ovdje će biti pozitivna i od minus 1, ovdje unija treba se stavlja. Dobro. To isto uradimo i kod drugog izvoda ako smo pisali, znači opadaće za od minus beskonačnosti do minus koren iz 3, a ovdje će da raste od minus jedinice do nule i rašće od minus koren iz 3 do 1. I to je to što se tiče ove lekcije. Nadamo se da lekcija nije bila teška. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.